Ovo je Slobodan Mitrović. I ovo je Mitrović. Za autoportret olovka su mu bili konac i ekseri. Određen je kombinovanom tehnikom, u pitanju je samo kombinacija eksera i konca, nema crteža olovkom, sve se radi na principu stvaranja senki i gustine dodira niti, odnosno njihovih preklapanja. Jedan autentičan rad, u pitanju je spoj savremenog i tradicije koji sam hteo da prenesem na veći format. Autoportret radio je na šper ploči formata 170x120 cm. Meni je nakon višegodišnjeg iskustva bilo potrebno 2 nedelje da savladam ovaj format i da sve autentično prenesem. Za jedan manji, bez nedelju dana, da to izgleda, da bude ili, sve zavisno da li je hiperrealizam ili abstrakcija, ali 5 do 7 dana je potrebno da se izradi. Ovo je i jedan od njegovih radova na master studijama modnog dizajna. Godinama izrađuje i leptir mašne sa etnomotivima. Predsednik je i udruženja Miris zavičaja, u kome promovišu i čuvaju stare zanate, izrađuju rukotvorine i uče mlade da se bave tkanjem, grnčarijom, vezom i drugim zanatima.